Pozdrav ljudi, danas ćemo da istrpamo ovaj hledak za N2, pošto ja to nemam na mom N2, pa se greje kao lud. Tako da ovaj, to ćemo da stavimo na taj N2, probavamo da ga izvedim, pošto nisam izvadio. Naravno, moramo da izvedimo grafičko, pošto je N2 ovaj, iza grafičke. Čak sam mišljio da kupim onaj kao adresibilni, onaj kao hladnjak za N2, ali pošto je N2 iza grafičke, to se ne bi ni primetilo. Dakle, moramo da skinemo grafičko prvo, pošto on se nalazi tačno iza grafičke, gdje sam kupio taj adresibilni kao hladnjak koji menja boje, da sinhronizuje s trakama i sve, ne bi se bukvalno ni primetio jer je iza grafičke. To je malo baš bez veze. Ali dobro, šta je to? Tako da. Dakle, ova zvjerka, zver. Ovo je Samsungov, inače od 512. Mislim, nije ovo generalno, ali ono, nikad nisam imao N2, to mi je pripozit imao N2. Prepustam ovu kucu šta je prava brzina. Tako da ovo je nedostali kusa, jer postoji kus me snabdjeva već jedno dve godine. Imamo šarafet, imamo te aluminijume, imamo termalne rasvetliće koji se lepe na M2. Kako bi se jednostavno učvrstilo za ovo. Tako da to bi ovako išlo. E sada, ovdje imamo prolazan za ovaj šaraf, znači to ide ovako. E sada, ovo su termalni natočići, to moramo da zalepimo na aluminijum i sa obje strane ovoga, kako se zove. E, ovako treba to odlepimo i da zalepimo na drugi ovaj, taj kako se zove, aluminijum. Dakle, ovako nekako, koliko sam ja to kao razumeo, pošto ovo prvi put radim. Stavit ćemo ga u ovo. Više već malo teže ide, znači onda bi ovo trebalo ići preko njega. Ovako. Tako, onda ovo ide, pošto ovo ima kao neki žljeb. Znači neki se uvrću, neki se ovako samo montiraju. U to se samo uklonio gura. Sada vidimo kako će to da ispadne. Da li to može tako? Vidjet ćemo možda, najte ne odavde, s ove strane. Rupe treba se poklapaju. Ušuška. Dakle, to bi trebalo tako nekako da izgleda, kako sam ja to kao skontao, jel? Sad imam jedan šaraf, ovaj je za u ploču, a ovaj da učvrsti N2. To bi trebalo ovako nekako da bude, tako je. Da, dobro, to bi sad da monitiramo. Ovdje imamo neku nalepnicu, sad to nam bukvalo ništa ne znači, jer pošto ga držim svakako iza grafičke, tako da to nam je bez veze. Znači da ga montiramo. N2 smo ubacili, dakle on sad ne vidio grafičke, jel? Tako da ćemo sada da zatvorimo kućište i da upalimo. Jer, običaj kad god meni nešto neki hardware u kompiteru, uvijek ima neki problem. Uvijek je uvijek nešto pinjušni. Ali, ne znam zašto, ali tako sad ćemo vidjeti ovaj. Tako upalimo, pa ćemo onda uradimo speed test, da ga opteretimo, da imamo kako će se greje. Da će biti neke razlike. Dobro, da imamo šta će sada pišti. Vidi ništa, radi kako treba. Što ne stiš? Sad ćemo da vidimo u ovome CPU, HV monitoru, čistoća temperature, ali ćemo raditi naravno test kada ih opteretim, tj. Kada ga opteretim, pardon. Znači, Samsung, trenutno je 16 stepeni. Inače je bilo oko 22-3 stepena kada se ništa ne radi, sad imamo 17. Ali sad ću da uradim, tj. Pokrenut ću program, ovaj Crystal Disk Mark 8, pa ću da stavim da se testira, 2-3-5 minuta, pa ću vidjeti koliko se temperature. Naravno, to će biti u ovom videu. Tako da, to mislim za jedan kao taj kratak video, koliko taj kao hladnjak pomaže N2. Tako da, to je to i vidimo se naravno klip. Pozdrav!